Kada se unese u kuću bosiljak ili rozmarin, zamiriše čitav prostor. I mi imamo tu privilegiju da utorkom na lekovito bilje miriše i naš studio. Na teritoriji Srbije raste na stotine lekovitih trava, ali takođe i pečurak. O lekovitosti gljiva malo se zna, iako se neke, kao recimo reiši, na istoku koriste u lečenju vekovima. Upravo o tim lekovitim pečurkama u našoj redovnoj rubrici Tajne bilje razgovaram sa Momčilom Antonijevićem, novinarom i narodnim travarom. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, Momčilo, ovde imamo tri različite vrste pečuraka, izgledaju izuzetno neobično. Predlažem da počnemo s ćuranovim repom. Da. Jasno je o kojoj vrsti, kojim pečurkama je reč, prepoznaje se da. Po izgledu. U koju svrhu se one najčešće koriste? Šta leči? Ćuranov rep, odnosno Trametes versicolor, sam otkrio prvi put prošle godine, kada sam bio na Jelovoj gori. I razgovarao sa Milko Mađić, koji je veliki poznavalac jestivih, ali i lekovitih gljiva za potrebe kanala Snaga bilja. I onda mi ona rekla, pokazala pored njene kuće raste jedan panj na kome ova pečurka onako vlada suvereno. Ona se smatra jednim od odličnih sredstava, prirodnih sredstava za jačanje imunog sistema, za jačanje organizma posle preležane bolesti, preporučuje se rekonvalescentima. Jako dobro deluje i pomaže ljudima koji pate od dijabetesa, koji imaju problem sa trombozama, sa reumatizmom, jedan vrlo širok spektar delovanja. Gljiva je onako, kada se osuši, prilično drvenasta, tvrde strukture i koristi se, naravno, u sušenom obliku na nekoliko načina. Može da se samelje u prah, pa se pola kafene kašičice dodaje u hranu ili sa nekim pićem. Može da se kuva čaj, koji se zaista kuva, 5 grama gljive vam treba, prelije se 200 ml vode, to se kuva na vrlo tihoj vatri 30 minuta, onda se to popije. 3 do 4 šolje tako spremljenog čaja u toku dana, može se pravi tinktura. To je za one malo iskusnije, što bi se reklo, napredni nivo. Ali najčešće se koristi u vidu čaja. Najčešće se koristi u vidu čaja, jako je široko rasprostranjena i toplo preporučujem svima, nema kontraindikacija, vrlo je bezbedna za upotrebu. Iako se ona nekad i koristi na Dalekom istoku kao hrana, dakle kada je sasvim mlada, ona ima neki slankast ukus, pa je Kinezi i Japanci dodaju u čorbe i u tako neka kuvana jela. Možete da probate to, ali ipak, a kada je u pitanju lekovitost ove gljive, najbolje da probamo sa praškom ili sa čajem. Gde to možemo da nabavimo? Se to kupuje u prodavnicama zdrave hrane ili kako? Ove gljive su ovde, zahvaljujući jako ljubaznim ljudima iz udruženja Lekovite pečurke sa Kosmaja. Oni tu se našlo njih nekoliko iz Sopota, iz Mladenovca. Oni se bave sakupljenjem, bave se i proizvodnjom ovih gljiva, tako da je to sve postalo mnogo popularnije. Jako je to važno, zbog ove druge gljive koja liči na karfiol ili škembiće. Na škembiće, kaže, meni na karfiol, tebi na škembiće. Da, u pitanju je lavlja griva. To je strogo zaštićena vrsta, ne sme da se bere u prirodi, dakle kada je nađete. Potiče. Ne smete da je, da je berete. Ovo je dakle iz uzgoja i danas imamo priliku da je vidimo. Zato što je ona gajena i može da se kupi i preporučujem je toplo svima. Zanimljivo je da su njena lekovita svojstva otkrivena tek u poslednjoj deceniji prošlog veka, da se koristila isključivo u ishrani. Tako je, ona se koristila isključivo u ishrani i stvarno je pravi delikates. Ja sam juče prvi put imao priliku da je probam i da je spremim. Ukus najviše podsjeća na jastoga ili neke morske plodove. Vrlo je ukusna. Ono što je jako važno kada su gljive u pitanju, možda nema sad usko veze sa njihovom lekovitošću, ali ima veze sa njihovom pripremom. Kada kuvate gljive, one minimum 15 minuta moraju termički da se obrađuju. Vrlo su, vrlo retke gljive koje smeju da se upotrebljavaju sveže. Sve ostale, dakle sve ove jestive vrste koje znamo, potrebno je da termički obrađujemo barem 15 minuta. Lavlja griva je potpuno tačno, koristi se svega nekoliko decenija u lečenju i to zahvaljujući naučnicima iz Japana, iz Yokohame, koji su 2009. godine pouzdano utvrdili da ova gljiva utiče vrlo blagotvorno na naš nervni sistem. Ona zapravo pojačava propustljivost tkiva za te nervne impulse i zato se preporučuje recimo osobama koje imaju problem sa pamćenjem. Ali i sa nekim drugim kompleksnim bolestima koje napadaju naš nervni sistem. Japanci su istraživali njeno delovanje na žene u menopauzi i pokazalo se da je izuzetno blagotvorna i vrlo korisna za žene koje se nalaze u tom prelaznom periodu. Ova treća vrsta, crvena, koja se nalazi na kraju, reishi. Nažalost, nama je poznatija kao reishi, japanska čuvena i kineska lekovita gljiva, ali ona zapravo raste u Srbiji. U Srbiji se zove vilina kašika ili hrastova sjajnica. To je jedna neverovatna gljiva koja nam zapravo pomaže da se na najbolji, adekvatniji način
izborimo sa stresom. Bilo da je taj stres neki iz spoljašnje sredine, da je to neki psihički stres, nerviranje, ali da je izloženost nekim toksičnim stvarima iz naše okoline itd. Tako da reishi je izuzetno korisna u tim situacijama, povećava broj crvenih krvnih zrnaca. Kako se koristi? Ona se koristi takođe kao čaj i koristi se kao tinktura. Ono što je interesantno za hrastovu sjajnicu je to da čaj od nje može da se priprema dva puta od iste gljive. Ja sam bio na planini Mali Jastrebac u okolini Niša i tu sam razgovarao sa Dušanom Sadikovićem. Hoćemo mi to da pogledamo sad? Ja mislim da je najbolje da čujemo od doktoranta biologije kako se priprema i za šta se koristi hrastova sjajnica. Eto, da čujemo, nestrpljiva sam da saznam. Ljudi verovatno ne znaju da reishi, čuveni reishi, raste i na planini Mali Jastrebac, pored Krajkovačkog jezera, i kod nas se zove hrastova sjajnica. Dušane, ti si iz gljivarskog udruženja, Niškog gljivarskog udruženja, Gljivarsko društvo Niš, i doktoranci biologije. Reci nam zašto je ova gljiva toliko lekovita i zašto je popularna u tradicionalnoj medicini mnogih zemalja istoka, a sve više postaje popularna i kod nas. Pa ganodermalocidum, naučno ime ovih hrastove sjajnice naše, se koristi vekovima, kao što si rekao, u tradicionalnoj medicini. U Kini je toliko bila dragocena u jednom trenutku da je kineski car proklamovao da samo on i plemstvo smeju da koriste, i obični narod, ako budu našli tu, tada su verovali da je biljka, su morali njima da daju, nisu smeli da koriste za sebe. Verovalo su da ta gljiva produžava život, daje vigor, sreću, bori se protiv infekcija, i nisu baš pogrešili. Danas znamo da ta gljiva ima, sadrži u sebi preko 200 enzima koji sintetišu mirijadu korisnih jedinjenja koje se zovu beta-glukani. To su polisaharidi koji značajno podižu spremnost našeg imunog sistema. Tako da danas to je naročito bitno kod svih ovih situacija kada nam je potrebno da ojačamo imunitet. Da im imunitet, zato što ona pojačava rad svih onih ćelija imuniteta, kao što su makrofagi, NK ćelije, bela krvna zrnca. Takođe, postoji neke, to su preliminarne studije, koje kažu da može da otklanja neke negativne efekte lekova koji se daju za hemoterapiju, takođe poboljšava rad jetre, znači bolje se čistimo od toksina. Kako se upotrebljava reishi? Pa ovako, iseče se na listiće. Konkretno mi možemo, i najlakše je to, najprostiji način da se kuva čaj. Iseče se listići na ovako debljine pola santimetra. E sad, vidjet ćete, i ako budete kupili ili ubrali negde ovu gljivu, ona je jako tvrda. Tako da pola sata bi trebalo da se kuva. Da se kuva. Koliko nam gljive treba, na koliko vode? Pa recimo na 2 decilitra vode, recimo 4 ili 5 listića. Listića, dobro. Ovako isečenih. To se kuva pola sata? To se kuva pola sata, i baš zato što je ona toliko čvrsta i toliko teško da se dobiju te korisne substance, može i od jedne ture dva puta da se skuva. Informacija o ovoj gljivi. Za kraj razgovora samo da konstatujemo koliko su sve ove pečurke zapravo bezbedne za upotrebu i šta je potrebno da znamo pre nego što počnemo da ih koristimo. Ove pečurke koje sam ja danas doneo u studio su vrlo bezbedne za upotrebu. Mogu da ih koriste praktično svi, ali svima dajem savjet da odu u gljivarsko udruženje u njihovom gradu. Gljivari su fantastično organizovani. Videli smo čoveka iz Gljivarskog društva Niš, i da tamo od drugih entuzijasta saznaju sve što znaju i krenu u prirodu i sami nauče da ih prepoznaju na kraju krajeva. Momčilo, mnogo hvala na ovom razgovoru i vidimo se ponovo u nekoj od narednih emisija. Hvala.